Vaskršnje radionice. U toku ove sedmice učenici od 5. do 8. razreda imali su vaskršnje radionice sa međupredmetnim povezivanjem i korelacijom više predmeta, pa recimo francuskog jezika i čestitanja Uskrsa na francuskom, joyeuse Pâques, izražavanja dopadanja, nedopadanja, osjećanja uz merci, je t'aime. Zatim likovne kulture gde su uz video koji sam prethodno ja kreirala učili kako da prave origami pisma, dakle jednostavnim savijanjem papira, da svaki učenik pokuša da napravi pismo, zatim da na njemu napiše čestitku na francuskom jeziku. Naravno, neki od njih su se setili i kako se to čestita i na engleskom, Happy Easter. Zatim, tu nam je i likovna kultura, najviše u 5. i 6. razredu, gde su i slikavali i crtali uskršnja jaja. Zatim, verske nastave, kako se to čestita Uskrs kod nas, Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Uz to, ovo je sad onako najviše bilo u 7. razredu, mada je bilo i od 5. do 8. A to je srpski jezik i kako sedmaci, odnosno sedmakinje, mnogo vole da čitaju, nama se javila i ideja da nešto i pročitamo. Neke od lepih poruka sebi koje bi nas podstakle i inspirisale da učenici napišu, pored čestitke za Uskrs, neku rečenicu ohrabrenja, pohvale sebi, jer im je to neophodno. Pa u tom smislu mi smo i čitali neke od takvih rečenica i poruka i mislim da kada su videli kako izgleda i ova moja zanimljiva sveščica sa tim porukama, jer im je trebala onako početna ideja, mislim da su neki od njih dobili ideju i da naprave i neke svoje ovakve poruke, neku ovakvu svoju svesku sa porukama. Takođe, pošto je svakako nastava bila diferencirana, jer u 5. i 6. razredu oni više vole da oslikaju, da oboje, i sve im je do duše zanimljivo. U 7. razredu mnogo vole da čitaju, pa smo tako uključili i knjigu Dom je tamo gde ti je srce, Marka Mauduša, i onako otvorili je na nekoj stranici i pročitali i priču. I u 8. razredu, mislim da je 8. razred onako miks svega prethodno navedenog. Ovde su ta pisma i u njima je poruka, čestitka, ali i poruka. Ono što sam ja njima obećala je, pošto su ova pisma još uvek kod mene, ali planiram da im vratim, je da napišu neku poruku sebi, neku lepu poruku sebi, i dala sam im primer sve je moguće, tout est possible, i obećala im da ova pisma neću otvarati, samo ću ih ovako slikati iz polja da nam ostane kao uspomena
šta smo to radili zanimljivo, kreativno u ovoj sedmici i pored tog obrazovnog dela gde smo obnavljali prezent nepravilnih glagola, naročito glagola vouloir, želeti, ispunili i taj vaspitni deo da budemo sebi uvek podrška. A evo i jedne od poruka koja se baš u nekom odeljenju i otvorila, koju smo čitali je, koju sam ja pisala. Mila dušo, kada prihvatiš, javlja se i razumevanje, a razumevanje budi i ljubav. Ljubav budi čaroliju i tada nastaju čuda. Sve postaje moguće kada voliš. A iz knjige Dom je tamo gde ti je srce Marka Mauduša čitali smo priče o veličanstvenom životu i ništa nije tamo spolja, ničega nema tamo spolja, a za ovaj video otvorila se priča Život kao ogledalo i recimo veoma zanimljiva priča u kojoj možemo da se zapitamo kada imamo neki problem i nešto nam se događa, šta ja to radim što izaziva ovaj problem i da sve to oko sebe posmatramo zaista kao ogledalo, jer sve kreće od nas. Na kraju, dragi moji frankoležani, pozivam vas da nastavite da kreirate i da pišete ove poruke ohrabrenja, a mi ih možemo svakako u budućnosti i prevesti na francuski jezik, a i snimiti i ovde za naš kanal Frankolež budi vaše talente i probuditi neke od vaših talenata. Dakle, pišite, kreirajte, a mi ćemo sve to zajedno povezati sa francuskim jezikom. Au revoir!